Kasime lijevo, Kasime, nemojte zakrado, snima se. Nihana! Jel to ne čuci? Pozno je Zis Konjavić, jel to onaj Cuki? I? Prošao je on štala, ljudi, priznajte, evo. Kada je došao u prave ruke? Kada je došao u prave ruke? Šta meš, pa se da se sramio Amir. Ne idu za njih. Nijete. Vraća niste kod je to. Sada je vivo. Sada je sada. Sada je jedan. Srednjaci su dobili adekvatan teret i ono što najbitnije, trupci idu van. Publika gleda vožnju od starta do cilja. Zise, ideš ti odmah, jel tako? Da, da. Ja vozim iz Perov Lahke, ja sam 39, ja sam 32. Ne da bude. Završnica, metri do cilja. Još malo, još malo. 2-3 puta iskoračio je Dešnjak, vidjeli ste i sami, to im je oduzelo dragoceno vrijeme, ali sve u svemu izišli su van. 20-63. 3-20-63.